Jabukovac selo u Timočkoj krajini, pripada Negotinu, ima 1700 stanovnika, poznato je kao mesto gde žive vredni ljudi i ljudi koji se bave sakupljanjem lekovitog bilja i preradom istog, kao i stočarstvom. U ovom selu uglavnom živi vlaško stanovništvo koje ima svoj specifični jezik. Ovo selo je poznato isto po tome da ima dosta gastarbajtera koji žive i rade u zapadnoj Evropi i oni dolaze jednom godišnje u svoj rodni kraj i jako su cenjeni i korisni elementi našeg društva. Međutim, ovo selo je, nažalost, javnosti postalo najpoznatije po jednom masakru koji se desio 2007. godine, u kome je Nikola Radosavljević ubio 9 svojih komšija, a ranio 2. Od tog dana, nažalost, ovo selo je postalo u nekim pričama malte ne ozloglašeno, čak se govori i da je ukleto selo. A to je još više počelo da se ističe kada se u ovom istom selu desio 2019. godine još jedan masakr. Dvorište iza nas na salašu porodice Kazimirović u ataru Jabukovca i na tromeđi ovog negotinskog sela, ali i Vratne Jurovice, je mesto zločina gde su život izgubili jedan čovek i 3 osobe ženskog pola. Tela koja su pronađena u dvorištu i kući na putu Urovica-Jabukovac, prema preliminarnim rezultatima istrage, otkrivena su posle najmanje 2 dana od momenta ubistva. Ovaj deo Negotinske krajine već je pre 12 godina bio udarna vest crnih hronika. Tačno 27. jula te 2007. godine Nikola Radosavljević pobio je u Jabukovcu 9 svojih komšija. A ko je bio Raja Kazimirović? Raja Kazimirović je rođen 1947. godine u Jabukovcu. On je u ovom selu završio osnovnu školu, a i zanat za pekara. Ceo svoj radni vek Raja je proveo kao pekar u pekarskoj industriji u Negotinu. U selu je inače bio poznat kao čovek veoma preke naravi. U stvari, on je bio jedan častan i pošten čovek. Držao je do svoje reči i tražio je da i drugi svojim obrazom i čašću garantuju za svoju reč. Zbog toga je često dolazio u sukob sa drugim ljudima. Čovek je dobar da bio. Mnogo je mučan bio, radio je teški poslove, sam. Nikad nije bio pod uticajem alkohola, bio miran, domaćin. Raja je imao starinska shvatanja i verovao je u to da onaj koji ima najviše zemlje ima i najviše ugleda u selu. Raja je bio opsednut svojim imanjem i sav novac koji bi uspeo da uštedi ulagao je u proširenje svog imanja. Kupovao je njive, voćnjake i sve što je bilo obradivo, a smatrao je da može doneti prosperitet njegove porodice. Raja je bio oženjen, imao je sina naslednika, ali njegova žena nije delila sa njim njegovu životnu filozofiju. Ona je želela da njih dvoje odu u inostranstvo i da tamo rade i steknu imetak za svoju porodicu. Ali se on nikako nije sa tim slagao. Nije hteo ni da čuje za tako nešto. Za njega je odlazak sa zemlje bio ravan veleizdaji. I oni su se razveli i njegova žena je sa sinom otišla u inostranstvo. Tačnije u Austriju. A Raja je nastavio da živi u svojim snovima po starinskom načinu života. San svakog Vlaha je da ima svoj salaš. Međutim, salaše imaju samo najbogatiji Vlasi. I Raja je naravno imao svoj salaš u zaseoku Velja Vratna kod Jabukovca. On je sav svoj mukotrpno stečeni novac ulagao u taj salaš. Tamo je sazidao veliku kuću, štale, šupe, ambare, ekonomija od 10 dobrih i lepih zgrada. I kad je njegov otac umro, on se iz centra sela gde je imao kuću sa svojom majkom preselio i nastanio na svom salašu. Za njega je to bilo ispunjenje njegovog najvećeg životnog sna. I njegova majka, Dragica Kazimirović, bila je presrećna zato što je taj odlazak na salaš nju podsjećao na njeno srećno detinjstvo. Okružena prirodom,
životinjama i biljkama, ona je osjećala da joj svaki novi dan uliva snagu. I mislila je da joj to produžava život jer je želela da živi 100 godina. Sin Nenad je živeo u Austriji i malte ne da nije ni dolazio, zato što se otac nije slagao sa njim. On je želeo da njegov sin Nenad dođe kod njega na salaš i da ore zemlju, da se bavi organskom proizvodnjom hrane i da bude pravi domaćin. Spoznamo smo radili kod njega svake godine. Evo, ovo je velika štala, ja sam zidao. Ovo je stalaš, ja sam zidao kod njega. Iz tog razloga Raja je imao 4 traktora. On je maštao o tome kako će jedan traktor voziti on, drugi će voziti Nenad, treći njihov pomoćni radnik, a četvrti Nenadov sin. Ali to se nikad nije desilo. Od ta 4 traktora, omiljeni traktor mu je bila Rakovica 65. A inače, to je u Timočkoj krajini statusni simbol među seljacima. Nije ga zanimao ni Zetor, nije ga zanimao ni Ursus, ništa drugo, čak ni John Deere, ništa ga nije zanimalo, on je samo hteo plavu Rakovicu. Jer to se zna, ko ima plavu Rakovicu, on je glavni baja u selu. 2 nedelje pre masakra, kod njih u goste na salaš dolaze njegova rođena sestra Ljubinka Oprikić sa kćerkom Draganom Jozeljić. Inače, ove 2 gospođe čitav svoj život su provele u Kelnu u Nemačkoj i došle su da obiđu svoju majku, to jest baku, odnosno svog brata i ujaka. Za njih je inače to bila egzotika u pravom smislu reči, jer na ovom salašu nije bilo ni struje, ni vode. Baka Dragica Kazimirović je uživala da uveče, pored vatre, priča svojoj ćerki i unuci zanimljive priče o mitologiji toga kraja. Zapravo, ovde je neizbežna tema priča o mumi Paduri i o drugim vilama i vilenjacima iz Homolja i ove okoline. Čak je svojoj unuci pričala kako je nekad davno, dok je bila mlada, videla u tom kraju zmaja. I ti dani su tekli mirno i bezbrižno sve do 8. avgusta. 9. avgusta u njihovo dvorište ušao je njihov sezonski radnik i na njegovo opšte zaprepašćenje zatekao je 4 mrtva tela. I on je odmah telefonom obavestio policijsku stanicu šta je video i šta je pronašao na salašu Kazimirovića. Odmah po prijavi policija je izašla na lice mesta i zatekla je jeziv prizor. Ovo 4 ljudi, 3 žene i domaćin Raja Kazimirović bili su ubijeni na najmonstruozniji način. Pod tremom ispred kuće, na samom ulazu, ležala su tela bake i unuke. Na sredini dvorišta ležalo je telo ćerke Ljubinke. A samo 20 metara odatle, na traktorskom sedištu plave Rakovice, nalazilo se telo Raje Kazimirovića. Ovaj čovek je sudbinski bio vezan za ovaj traktor. Čak je i svoj život izgubio na njemu. Utvrđeno je da je ovo 4 ljudi ubijeno iz 2 vrste vatrenog oružja. Baka i unuka ubijene su iz malokalibarskog oružja kalibra 22 mm, odnosno 5,6. Raja i njegova sestra likvidirani su oružjem kalibra 7,65 mm. I nije pronađena ni jedna jedina čaura. I svi su bili ubeđeni da se radi o zločinu koji je organizovala i odradila profesionalna ekipa kriminalaca, odnosno pravi profesionalci. Ovaj slučaj je bio jako uznemiravajući za srpsku javnost.
Kompletna operativa iz celog regiona sjatila se u ovo selo da ispita ovaj slučaj, a na ispomoć im je došla i ekipa iskusnih operativaca iz Beograda. I istraga je počela. Policija vodi intenzivnu istragu, međutim još nema zvaničnih informacija, osim da se sumnja da je ubica možda radio u sadejstvu sa još nekoliko osoba. Komšije i meštani kažu da nisu ni mogli da naslute ovakvu nesreću. Ne znam koga ubio, ali sumnja se da je imao mnogo para. Toliko su bili mučeni, pa zašto i sada se to desi? Nisu ništa, moja sestra, ona nije niđe lišala. Ona je bila, Raja opet tako, miran čovek. Po selu su se pričale razne priče, te ovu porodicu je ubio ovaj ili onaj, te iz ovog, te iz onog razloga. Operativci su sve ovo saslušali i svaku od ovih priča proveravali. Mnogi od njih su pretpostavljali da je Raja Kazimirović u svojoj kući imao možda i par stotina hiljada evra. Takođe su pričali da je najverovatnije pronašao i neko davno zakopano hajdučko blago na Miroču i da je isto krio u svojoj kući. Za operativce ovo je bio validan motiv za izvršenje ovog krivičnog dela od strane NN počinioca. Oni su naime smatrali da je ovo delo proizvod nekoliko lica, da je najverovatnije tiper i organizator svega ovoga neko iz sela i ko je dobro poznavao Raju, a da su samo delo izvršili najmanje dvojica. Zato što su lica ubijena iz dve vrste različitog oružja i bili su ubeđeni da je ovo delo pravih profesionalaca, ne samo zato što nisu ostavili čaure i neke druge tragove, nego i zato što su ustanovili da je Raja likvidiran najmanje sa 20 metara udaljenosti, a 4 ulazne rane na Rajinim grudima bile su raspoređene u razmaku od po 1 centimetra, što je ukazivalo da se radi o odličnom strelcu. 5. rana nalazila se na Rajinom čelu, što je ukazivalo da je žrtva overena. A to je samo još jedan potpis profesionalaca. Operativnim radom policajci su došli do saznanja da je Raja bio i u svađi sa svojim prvim komšijom. Naime, godinama su se sudili oko nekih međa na imanju. I 3 dana su policajci čekali da se komšija vrati iz banje. 2 milicionera, ajde u kola sa nama, imam listu kartu, ima, ajde sa nama, kaže, da pretrese neka kuća kod Slobodana, kod komšija. I tako smo bili tamo i oni pretresu i ja potpisom. Po njegovom dolasku, isti su uradili pretres njegovog salaša, koji se nalazi pored Rajinog, i na salašu su pronašli jednu staru lovačku pušku, za koju komšija tvrdi da nije ni znao da je posjeduje i da je najverovatnije bila u vlasništvu njegovog oca, a možda čak i dede. Bilo kako bilo, zbog ove puške njemu je određen policijski pritvor. I to je vrlo profesionalno urađeno sa policijske tačke gledišta. Međutim, ključni element koji je na kraju krajeva i doveo do počinioca ovog krivičnog dela je bila novčanica od 50 eura koja je pronađena na kraju dvorišta, koju je izvršilac najverovatnije u žurbi prilikom bežanja slučajno ispustio. I to je i jedino što je ukazivalo da je profesionalac koji je odradio ovaj posao bio pomalo u panici. Na toj novčanici pronađen je i DNK. I ono što je bilo najčudnije policiji prilikom ovog uviđaja je bilo to što su lica žrtava bila
prekrivena nekim krpama, koje su skinute sa žice za sušenje veša. Oni ovako nešto nikada nisu videli. U međuvremenu došao je Rajin sin Nenad iz Beča i organizovao je sahranu svoga oca i bake. I pored toga što se ovih dana pominjalo da su pobijeni ljudi na porodičnom gazdinstvu nedaleko od Jabukovca imali veze sa nekim sektama, opelo za pokoj duše i sama sahrana obavljeni su po pravoslavnim običajima. Rajina sestra i sestričina su sahranjene po adventističkim običajima u Kelnu. Dan nakon sahrane Nenad Kazimirović je pregledao kompletnu kuću. Sišao je i u podrum. I na svoje veliko iznenađenje tamo je u jednoj torbi pronašao 8.000 eura. Takođe je i u novčaniku svoje tetke pronašao 2.000 eura. Novac je odneo i predao policiji u Negotinu. Policija je smatrala da treba ispitati i ove novčanice i isti novac je stavljen i odložen u policijski sef. Takođe, policajci su u razgovoru sa meštanima došli i do jednog vidovnjaka iz ovog sela, koji je inače i profesor u jednoj srednjoj školi. On je inspektorima rekao da on ima viziju da je ovo delo najverovatnije izvršeno od strane dvojice muškaraca, jednog malo starijeg, a drugi je nešto mlađi. I to što je lice prekriveno žrtvama je dokaz da je to lokalni običaj koji se primenjuje u ovom kraju, da se stavlja, znači, preko lica pokojnika, da oči pokojnika ne bi upijale energiju živih ljudi koji se kreću u blizini. Od tog trenutka policija je počela da vodi istragu u drugom smeru i bili su ubeđeni da izvršioci nisu došli kao ekipa koja je pozvana sa strane, nego da se radi o licima koja su iz ovog sela ili okoline. U opsežnu istragu o ovom slučaju prisluškuju se bazne stanice, analizira DNK i ispituju svi koji bi na bilo koji način mogli da pomognu na rasvetljavanju ovog četvorostrukog ubistva. Policija je naravno radila i svoje metode koje su već proverene. Oni su po svom nekom, znači, bezbednosnom dnevniku sastavili spisak bezbednosno interesantnih lica i uradili su njihove apsolutne provere. Znači, od provere alibija za to vreme, gde su bili i šta su radili, do njihovih, znači do uzimanja njihovih izjava, kao i potvrda istih na poligrafu. I svakako su im uzeli i DNK uzorak. Prilikom upoređivanja DNK sa novčanice i baze ovih 20 uzoraka koji su uzeti od ovih ljudi, došlo se do saznanja da se jedan od datih uzoraka poklapa sa onim koji se nalazio na novčanici. Dakle, jedan od te 20-orice bio je rođak izvršioca ovog krivičnog dela, čiji je DNK pronađen na novčanici od 50 eura. I policija je uradila bezbednosni profil njegove familije i došla do zaključka da je od svih članova porodice najsumnjiviji jedan mladić. A to je bio automehaničar iz Jabukovca, a zove se Davor Pernić. A ko je bio Davor Pernić? Davor Pernić je mladić koji je rođen 1984. godine u Jabukovcu. Osnovnu školu je završio u svom mestu, a srednju školu je završio u Negotinu. Inače, ovaj mladić živeo je u porodičnoj kući svoga oca i pored oca u isto je živeo i njegov deda, a majka je otišla, znači razvela se od njegovog oca, dok je ovaj dečko bio još učenik srednje škole. Odmah po završenoj srednjoj školi
Davor se prijavio za odsluženje vojnog roka. Vojni rok je odslužio u Nišu u 211. oklopnoj jedinici. On je odsluženje vojnog roka doživeo kao nešto najlepše u svom životu. Davor se posebno isticao interesovanjem za rukovanje svim mogućim vatrenim oružjem i posebno je pokazao veliki talenat u gađanju ovim vrstama oružja. Njegov najtužniji dan u životu do tada je bio onaj kada se njegov vojni rok završio i kada je morao da ode kući. Bukvalno je pao u depresiju. Kada se vratio kući, dok je bio u toj postvojnoj depresiji, stalno su mu u glavi odzvanjale reči njegovih starešina koji su govorili: druže, takav vojnik kao što si ti retko se sreće. Kad god budeš želeo, prijavi se da budeš profesionalni vojnik. Bićeš sigurno primljen. I naravno, Davor je to i uradio. Prijavio se u svom vojnom odseku u Negotinu da želi da bude profesionalni vojnik i počeo je da se priprema za test na koji će biti uskoro pozvan. Tamo mu je urađen lekarski pregled, posle koga je poslat na Hooperov test. I bio je jedan od najboljih, ako ne i najbolji. Rečeno mu je da ide kući i da čeka rezultate, odnosno, kako su mu rekli, datum kada će biti pozvan u profesionalnu službu. Međutim, Davor je čekao, poziv nije dolazio. Naravno, Davor je otišao u Negotin u svoj vojni odsek da bi proverio razlog zašto ga ne zovu. Odnosno, hteo je da zna datum kada će biti pozvan. Međutim, tamo su mu rekli da nije prošao bezbednosnu proveru i da neće nikada moći da bude pripadnik profesionalne vojske. Naime, ovaj dečko, dok je čekao odlazak na odsluženje redovnog vojnog roka, uradio je krivično delo razbojništva. Tako što je pištoljem jednom mladiću, gastarbajteru, oteo automobil i ispalio mu metak pored noge. Ubrzo posle toga je bio lišen slobode, podneta je krivična prijava protiv njega, a zašto se od procesuiranja iste odustalo, to je već neka priča negotinskog tužilaštva. Ja o tome ne znam puno. Samo znam da u policijskom dosijeu ovog mladića u Negotinu stajala je prijava koja nije nikada mogla da se izbriše dok je ovaj momak živ. To je njega bukvalno psihički uništilo. On je došao kući i svima je rekao da je pao na psihotestu. Svi su to tako i prihvatili, čak i njegov otac i deda. I nikomu nikada nije postavljao pitanje u vezi ovoga više, jer su znali da je to za njega bolna rana. On je u svom selu bio poznat kao vrhunski automehaničar. Držao je automehaničarsku radnju u centru sela. Svi su govorili kako ima zlatne ruke. Čak i iz okolnih mesta dolazili su da im on popravi automobil. Ovaj mladić je inače voleo adrenalin. Voleo je brze vožnje motorom, a između ostalog voleo je i noćne vožnje bez svetla na motoru. I uživao je u tome da ga društvo snima. Takođe je obožavao zimu i velike smetove. Isto je i po snegu vozio kvadove u šumama oko Jabukovca. Iz
hobija se ovaj mladić bavio traganjem za izgubljenim hajdučkim blagom po pećinama i zabitima Homoljskih planina. Celo društvo mu je govorilo da od toga nema ništa, da se mane toga jer nikada neće naći hajdučko zlato. I on je posle nekog vremena odustao od potrage za blagom. Na pitanje njegovog društva šta on misli, ko je mogao da izvrši ovaj masakr, Davor je rekao, ma to je neko iz našeg sela. I nastavio je da popravlja motor. Kao da se ništa nije desilo u njihovom selu. Kao da je to maltene nešto najuobičajnije da iznad nekog sela kruže helikopteri puni specijalaca. Zapravo on se ponašao kao da se to njega ništa ne tiče i kao da mu to sve uopšte nije interesantno. Čak je pao i u oči njegovog dede i on se čudio zašto se Davor ne interesuje za ovakav vid dešavanja u njihovom selu kad je hteo da bude pripadnik specijalne jedinice. Obično ti momci koji maštaju o tome da budu pripadnici ovih jedinica sa velikom pažnjom posmatraju rad specijalne policije. I to je dedi bilo malo čudno. Bilo kako bilo, policiji je on bio najinteresantniji i priveli su ga na informativni razgovor. Odmah prilikom davanja izjave Davor je priznao izvršenje ovog krivičnog dela i rekao je da je svo četvoro on lično ubio. Na pitanje da li je imao saučesnika, Davor je tada jasno rekao da nije, da je delo izvršio sam i to uz pomoć dve vrste oružja, malokalibarske puške i automatskog pištolja marke Škorpion. I Davor je do detalja objasnio kako se odvijao zločin tog 8. avgusta. Rekao je da u ranim jutarnjim časovima je uzeo oružje sa kojim je planirao da izvrši ovaj zločin. Takođe je obukao jednu maskirnu uniformu koju je čuvao za takve prilike. Imao je fantomku, seo je u svoj automobil i odvezao se do Rajinog salaša. U blizini je u jednom šumarku ostavio automobil da ne bude primećen, a sa jednog uzvišenja Davor je kroz optički nišan posmatrao salaš. Došao je do zaključka da je Raja otišao van salaša radi obavljanja nekih poslova na svom traktoru i da se na imanju nalazi samo njegova majka, starica od 93 godine. Smatrao je da će za njega biti lako da upadne na salaš i od starice iznudi novac. Krenuo je ka salašu i dok je prilazio salašu, njegove korake i miris njegov je osetio pas Džeki. Počeo je da laje i zaleteo se prema njemu. Davor se okrenuo i vratio se nazad. Onda je počeo da razmišlja da li da odustane ili da se vrati. Vratio se. Međutim, na njegovo iznenađenje, kada je prišao samoj, znači, kući, ispod trema, pored ulaza, sedele su 3 žene i pile kafu. On je prišao, uperio je škorpion u njih i rekao je dajte novac. Imao je na glavi fantomku. Međutim, Rajina sestričina Dragana je odmah ustala i uzela sekirče koje se nalazilo na samom ulazu pored vrata i krenula je ka Davoru. Kada je video ženu koja trči ka njemu sa sekirom u ruci, on se uplašio i pobegao. Vratio se na ono isto mesto odakle je posmatrao kuću, dok je razmišljao šta će dalje da radi. Da li da odustane ili da se vrati da uradi ono što je naumio. I rekao je samom sebi, sad ću sve da ih pobijem. I kako sam kaže, Dragicu i Draganu je ubio ispod trema, tako što im je ispalio po 2 hica u lice iz malokaliberske puške.
Ljubinku je ubio dok je stajala ispred stepeništa kuće tako što joj je opalio hitac u usta iz škorpiona. Uzeo je krpe koje su se sušile na žici i pokrio je njihova lica, da mu oči žrtava ne bi uzimale energiju. I ušao je da uradi premetačinu u potrazi za novcem. I dok je trkeljisao po kući, začuo je zvuk traktora. Znao je da u dvorište ulazi Raja Kazimirović. Izašao je na sredinu dvorišta i sa 20 metara udaljenosti sa više hitaca u grudi izrešetao je nesrećnog Raju Kazimirovića. A onda se vratio u kuću i nastavio da traži novac. U dinarima i u evrima pronašao je ukupno oko 500 eura. I dok je vršio premetačinu, možete da zamislite, znači velika vrućina tog avgustovskog dana, čuje se lavež psa i njegovo cviljenje, velika uznemirenost je u vazduhu, što osjećaju i ostale životinje na imanju, čuje se glasno mukanje krava. Takođe, ceo taj horor nadražuje i veliko zujanje muva koje su počele da se okupljaju osjećajući krv žrtava. Davor je bio jako nervozan i svi ti zvuci, najverovatnije pod utiskom i delovanjem još nečega, doprineli su tome da mu se u jednom momentu učinilo kao da neko govori. I to ni manje ni više nego kao da je čuo glas nesrećnog Raje. Pogledao je kroz prozor i na njegovo veliko zaprepašćenje video je kao da se glava čoveka koga je maločas ubio pomera. Odmah je sa škorpionom istrčao napolje, prišao traktoru i bez ikakve provere da li je Raja živ ili mrtav, ovom čoveku ispalio over metak u čelo. Posle toga vraća se nazad u kuću i nastavlja premetačinu. Međutim, njegovo duševno stanje već je bilo znatno poremećeno. Nerviralo ga je i mukanje krava, i cviljenje psa, i nesnosno zujanje muva. U jednom trenutku rešio je: ili moram da odem odavde, ili ću poludeti. I dok je sve to razmišljao šta treba da uradi, u jednom trenutku osjetio je i veliki strah da se njegove žrtve ne povampire kao zombiji i da ga tu na licu mesta napadnu i naplate sve ono što je on njima učinio. Obuzeo ga je ogroman strah i on je doneo zaključak da mora da beži sa ovog prokletog salaša. I u tom bežanju dok je trčao, njemu je ispala kobna novčanica od 50 eura. Na pitanje policajaca zašto mu je bio potreban novac, on je odgovorio da je novac bio potreban njegovoj ljubavnici radi lečenja i da je zbog toga uradio ovo krivično delo. Na pitanje operativaca ko bi mogla da bude ta njegova ljubavnica, pošto on nije hteo da kaže, niko u selu nije znao da to odgovori, jer ga niko nikada i nije video sa nekom devojkom, a kamoli sa ljubavnicom. Policiju je najviše zaprepastilo to što je sve on ovo ispričao hladno, kao da se ništa nije desilo. Na pitanje gde se nalazi ovo oružje, Davor je rekao da je isto zakopao u blizini sela i odveo je operativce na to mesto i pokazao je gde je tačno zakopao oružje. Ja sam bio tu, jel tu došli to veće i kaže da pogledamo malo što imate po salašu. Pa reku, može. Došao jedan inspektor, jedan policajac. Kaže, sad će dođi i svedoci. Imate ašlo, imate lopatu. Ako imam, evo tu.
imam i kramp, ne znam, jednostavno ne znam šta traže, ali znam da nemam ništa i mogu da traže šta hoće. Kad ujutro ja pogledam da su oni, da je on bio tu sa njima, da im pokazivali, ja nisam znao, ovde sam bio i nisam ja izašao, niti sam mogao, oni su uvek, jedan policajac bio tu pored mene. Na oružju je pronađen njegov DNK. Takođe je rekao gde je kupio ovu vrstu oružja i da posjeduje još jedan maltene arsenal oružja koje je kupio od nekih svojih poznanika, inače ratnih veterana. Slaviša nas je odveo do mesta gde je pronađeno oružje koje je Davor zakopao. Na nekoliko stotina metara od vikendice u šumi i dalje stoji rupa i najlon koji je bio preko oružja. Slaviša i dalje pokušava da shvati zbog čega se sve to desilo. Tog dana, koje kažu da je 7. to urađeno, mi smo se pripremili za slavu, on je bio celo vreme ovde. Kako je on otišao tamo, mi ne znamo. Po davanju ove izjave od strane tužilaštva određen mu je pritvor do 30 dana. Kada se ova vest pročula ko je izvršio ovaj zločin, svi su bili u šoku. Najviše njegov otac i deda. Niko nije mogao da veruje da je ovaj mladić bio u stanju da ovako nešto izvrši. I prošlo je 3 meseca. Odlučio je da da novu izjavu. Rekao je da je imao saučesnika i da je taj saučesnik ujedno bio i tiper i da je ime ove žene Maja Badžikić. A ko je Maja Badžikić? Maja je rođena 1992. godine u Negotinu i živela je sa svojim roditeljima u selu Dupljane, susednom selu od Jabukovca. I dok je išla u osnovnu školu, bila je jedan od najboljih učenika. Po završenoj osnovnoj školi upisuje gimnaziju u Negotinu i istu završava sa 19 godina. Po završenoj gimnaziji ona se udaje za svog dečka koji je iz susednog, znači sela Jabukovca. Njegovo ime je Novica Badžikić. Maja je bila jedna divna osoba. Ona je poticala iz jedne časne porodice Ljubić, koja je poznata u ovom kraju po poštenju. Ona je bila vesele prirode. Svi su je obožavali. Uvek je bila spremna za šalu i da svakom pomogne šta treba. Ona je takođe volela puno i da čita. Posebno je volela da sluša druge ljude kada govore o svojim problemima i volela je da daje savete i da na taj način pomogne u rešavanju nekih problema. Maja je obožavala decu i najsrećniji trenutak u njenom životu je bilo rođenje njenog sina 2013. godine. Njenoj sreći nije bilo kraja. Ona je obožavala svog sina. Živela je, znači, u domaćinstvu sa svojim suprugom, koji je kao pravi gastarbajterski sin iz ovog kraja u jednom trenutku odlučio da ode za Austriju i nastavi gastarbajtersku tradiciju. Otišao je u grad Vels. Tamo se zaposlio i slao Maji novac. Kada je njen suprug otišao za inostranstvo, Maja je mnogo patila. Maštala je o tom trenutku kada će je muž pozvati da dođe za Austriju i da nastave zajednički život. I ona je nekoliko puta odlazila za Austriju u posetu svom suprugu, međutim, tamo je zaključila da ona ne može da živi u drugoj državi, jer su joj puno nedostajali roditelji. Ona je obožavala svoga oca Ljubišu i redovno ga je obilazila. Odlazila je kod njega kući u susedno selo i vodila je svog sina da se druži sa dedom i babom. Svojoj majci Draginji uvek je pomagala oko kućnih poslova. Ona je uvek bila spremna da pomogne svojim roditeljima. Međutim, sredinom leta 2019. godine Maja je odlučila da promeni auto. Odlučila je da proda svoj Nissan i da kupi neki drugi.
Naravno, pre prodaje svog automobila ona je odlučila da isti dovede u savršeno stanje i odvezla je svoj automobil kod lokalnog automehaničara, to jest kod Davora Pernića. I Davor je prilikom te popravke na automobilu zamenio sajlu za ručnu kočnicu, dao joj je neke savete kako da najbolje proda automobil preko oglasa i ujedno su razmenili brojeve telefona. Odmah posle tog kontakta u automehaničarskoj radionici, Davor nju počinje da smara. Zove je non stop, šalje joj ljubavne poruke i tome slično. U početku je ona to sve ignorisala, ali je onda na kraju i nažalost počela je da mu odgovara na poruke zato što joj je bilo dosadno, a on je bio uporan. I ona je tako rešila da ode kod njega da bi dobila neke savete oko kupovine novog automobila i najavila mu je dolazak na kafu. Ja sada ne znam da li je to tačno, ali se tako priča po selu, da je Davor iskoristio ovu priliku i njoj u kafu stavio neku magiju koju je navodno uradio kod neke poznate vračare u okolini Jabukovca. Ja lično u to ne verujem, ali sve udate žene koje su bile u prijateljskim odnosima sa njim su rekle da je u pitanju magija. Budući da je i po sopstvenoj izjavi datoj u policiji rekao da je prilikom izvršenja ovog krivičnog dela bio pod uticajem opojne droge ekstazi, moguće je da je istu stavio i Maji u kafu, da bi je namamio na intimni odnos. Poznato je kako ova vrsta opijata deluje na mozak, pogotovo na žene. Kako je sam izjavio, on je koristio ekstazi u vidu srca, što znači da su bile na neki način namenjene kao stimulans za ljubav. Kada to uzmu žene, posle izvesnog vremena se osjećaju kao da su zaljubljene. Koji god muškarac da je u njihovoj blizini, one smatraju da su zaljubljene u njega i imaju želju da s njim provedu noć. Praktično bi se moglo reći za ovu vrstu ekstazija da je on neka vrsta afrodizijaka. I pretpostavlja se da je on koristio ove tabletice prilikom druženja sa raznim ženama u okolini Jabukovca. Međutim, nevolja je u tome što se Davor ovog puta do ušiju zaljubio u Maju Badžikić. Maja je u stvari želela da se njega otarasi, odnosno da se on otkači od nje, jer je videla da je on jako ljubomoran. I na kraju krajeva ona ni sama po njenoj priči nije znala šta je njoj uopšte trebalo da se upušta sa njim u bilo kakvu vezu kad ona obožava svog muža. To je za nju bilo potpuno neobjašnjivo. Čak je jednoj svojoj prijateljici rekla, osjećala sam se kao da to nisam ja. Svojim roditeljima se požalila da on nju proganja, da joj piše razne poruke, da je zove non stop i da joj izjavljuje ljubav na svakom mestu. Ona to nije mogla da podnese i više nije znala šta da radi s njim. Posebno je počela da se plaši za sebe posle jednog čudnog događaja. Naime, kada je došao jedan mladić kod nje, kome je ona trebala da proda svoj automobil, iznenada je u kuću banuo u uniformi i sa fantomkom Davor. Izvadio je škorpion i opalio je metak u nogu ovom nesrećnom mladiću. I rekao je da ako mu je život mio, odmah ustane, napusti ovu kuću i zaboravi šta se u tom momentu desilo. I isti je iz straha ustao i jedva izašao, ali sav srećan što je sve ovo preživeo.
Maja je bila u panici kad se sve ovo desilo. U drugoj sobi je bio i njen 6-godišnji sin i ona se plašila za njegov život. I rekla je Davoru, zvaću policiju ako s mesta ne izađeš napolje. On je njoj rekao da je on voli i da joj ništa neće učiniti nažao, a da će mu ona jednog dana za sve ovo reći hvala. A Maja je njemu rekla, Davore, taj dan nikada neće doći jer ja bolujem od vrlo teške bolesti. I pitanje je samo dana kada ću otići Bogu na istinu. Na njegovo pitanje o čemu se radi, rekla mu je da ima rak materice i da trebaju što pre raskinuti ovu vezu, jer ona mora da ide na operaciju, da bi pokušala da spasi svoj život. Ne zbog nje, nego zbog deteta. Kad gledamo ovo iz ženske perspektive, ona je uradila ispravnu stvar. Ona je na ovaj način htela da udalji svog ljubavnika od sebe, da mu se bukvalno zgadi. Međutim, ovo što je ona njemu rekla, kod njega je izazvalo suprotan efekat. On je nju počeo da voli još više i počeo je da brine kako da joj pomogne u svemu tome što ju je zadesilo. I slao joj je poruke, ne brini, ja ću naći rešenje i nabavit ću novac za operaciju na privatnoj klinici. Ja ću te spasiti. Ona je ove poruke ignorisala i nadala se da će on na kraju shvatiti šta je ona njemu htela da kaže i da će odustati od nje i od ljubavi koju je gajio prema njoj. Međutim, u njegovoj glavi rodio se pakleni plan kako da nabavi novac. Ja mislim da se ovde u ovom slučaju radi o klasičnoj erotomaniji. Erotomanija je bolest kada neko umisli da sve ono što on osjeća prema voljenoj osobi i ta osoba koja ga možda čak i ne zna ili ga zna iz viđenja, to isto osjeća prema njemu. On misli da samo zato što mu se neka devojka ili žena javi ljubazno na ulici, prema njemu osjeća ljubav. I počinje da stvara nešto u svojoj glavi tipa planiramo zajedno brak, planiramo zajednički život, planiramo zajedno zločin, planiramo decu i tome slično. Erotomanija je često ispoljena praćenjem voljene osobe. Ovde to vidimo u samom njegovom ponašanju. On prvog trenutka kada ju je ugledao, on je zaljubljen u nju. Počinje da je prati i kada je video mladića koji dolazi automobilom ispred njene kuće, ulazi kod nje, on je počeo da se ponaša kao ljubomorni muž. Upada i ne samo da je hteo da ga izbaci napolje, on je pokušao da ga ubije, tako što mu je pucao u nogu. I najveća Majina greška je to što ovo kao slučaj nije prijavila policiji. Ali ja je ipak razumem s druge strane zašto ona to nije uradila. Ona to nije uradila iz straha za život svog deteta. I naravno nije želela da njen muž sazna za ovakav skandal. Jer ona je pretrpela nešto što niko od nas ne želi da mu se desi. A to je lažna optužba za ubistvo. Erotomani, kada dožive trežnjenje i kada shvate da osoba u koju su bili zaljubljeni, odnosno njihova žrtva koju neizmerno vole, prema njima ne osjeća isto ono što oni osjećaju, pokušavaju da se osobi osvete, da njoj nešto smeste i postaju bezgranično zlobni. Davor je rekao da je ona ne samo bila njegov
saučesnik i tiper, nego da je lično bila prisutna i da je ona ubila Draganu i Dragicu. Takođe je tom prilikom izjavio i da Maja jako loše gađa. Međutim, ja se pitam na osnovu čega je on došao do ovog zaključka i na osnovu čega je izneo ovu tvrdnju. Jer da je to tako, svuda okolo bi bili tragovi od metaka koji su promašili svoj cilj. Takođe, ne verujem u priču da je Maja, koja nije rođena u tom selu, tipovala Raju Kazimirovića. To je samo Davorova priča kako bi krivicu svalio na nju. On je u tom selu živeo 35 godina. Iz njegovog dvorišta vidi se Rajina kuća. Oni se u tom selu svi poznaju. Tačno znaju malte ne ko šta jede u svojoj kući, a da ne pričamo o drugim stvarima. I nema nikakvog smisla da žena koja živi u tom selu 7 godina bude tiper, jer on je Raju poznavao mnogo bolje od nje. Policija je odmah reagovala i privela je i Maju. Isto je po odluci javnog tužilaštva određen pritvor. Kada je privedena, Maja je negirala da ima bilo kakve veze sa ovim krivičnim delom. Rekla je da nikad nije bila na ovom salašu, da pokojnog Raju zna samo iz viđenja i da se nikada nije bavila pričom o tome da li on posjeduje ili ne neku količinu novca. Jednostavno, tako nešto je nije zanimalo. Ali je priznala da je 2 puta sa Davorom imala intimni odnos i da to ne može sebi da objasni kako je uopšte došlo do toga. Čak šta više, rekla je da je on nju na neki način prisilio na to. Nije u pitanju klasično silovanje, ali da je neki vid fizičkog i psihičkog uticaja postojao. Na pitanje islednika gde je ona bila tog dana, ona je rekla da je u periodu od 7. do 9. avgusta bila u kući svojih roditelja i da im je pomagala u spremanju krsne slave. Takođe je rekla da je 8. sa svojim ocem bila u Negotinu da bi kupovali sve šta im treba za pripremu slave, a da je pre toga u Jabukovcu svratila u kuću svog devera da bi preuzela novac koji joj je poslao muž iz Austrije. I pored sigurnog alibija, javno tužilaštvo je nju zadržalo u pritvoru do 30 dana zato što je Davor rekao da je ona njegov saizvršilac. Moram da napomenem da na samom oružju kojim je izvršeno ovo krivično delo nije pronađen Majin DNK, već samo Davorov. Sve vreme Maja je tvrdila da sa ovim delom nema nikakve veze. I ja verujem da je to tako. Zbog nedostatka dokaza da Maja ima bilo kakve veze sa ovim krivičnim delom, nju je sud oslobodio i ona je izašla iz pritvora. Međutim, nakon 5,5 meseci po izvršenju ovog krivičnog dela, policija je pronašla opuške na kojima se nalazi Majin DNK i tužilaštvo je odlučilo da se Maji ponovo odredi pritvor. Međutim, apelacioni sud je to odbio i rekao je da apsolutno nema smisla za to, a da će se istraga i suđenje protiv Maje voditi tako što će se ona braniti sa slobode. 20. aprila 2022. godine izrečena je prvostepena presuda za slučaj u Jabukovcu. Davor i Maja su osuđeni po članu 114. Davor je dobio 36 godina kao prvooptuženi, a gle čuda, kao drugooptužena Maja je dobila 40 godina zatvora. Prosto nisam mogao da verujem kada sam čuo ishod
Majine presude, za koju se nadam da će žalbom biti oborena. A zašto? Zato što sam ubeđen da ova žena nije imala ništa sa ovim zločinom. Njen jedini greh je u tome što je poznavala izvršioca ovog krivičnog dela i što je sa njim bila u jednoj kraćoj ljubavnoj romansi. Spominju se dokazi koji se odnose na njeno učešće u ovom krivičnom delu. I kao glavna argumentacija spominju se famozni opušci koji su pronađeni skoro 6 meseci posle izvršenog krivičnog dela. Ja ne znam da li je taj DNK na opušcima merodavan za izricanje ovakve presude, jer opušcima se niko ne ubija. Ubija se oružjem. A na oružju iz koga je navodno Maja pucala nema tragova njenog DNK. Sud će to možda obrazložiti time da je ona bila vrhunski profesionalac, pa je koristila možda rukavice. Prosto ne mogu da verujem da neko ko vodi striktno računa o tome da ne ostavi trag svog DNK na oružju pravi takve greške. I nije mi samo jasno ko ih je pronašao posle 6 meseci i pod kakvim okolnostima. Nigde se ne spominje da je naknadno 21. januara u zimu 2020. godine rađena rekonstrukcija, niti da je ponovo vršen uviđaj. Možda je neko namerno posle par meseci na tom istom mestu bacio nekoliko opušaka sa njenim DNK. A i pored toga da je Maja bila i dan posle uviđaja na tom mestu i da je bacila namerno opuške svojih cigareta, to nije krivično delo. Mogao sam i ja da budem na tom mestu, da odem iz znatiželje, da vidim to mesto, da ga snimim i da slučajno bacim opušak cigarete. I šta onda, nakon 6 meseci, rekli bi, braca je kriv. Možda je on taj profesionalac koji ih je izoveravao. Molim vas, ne radi se više o tome da li ja branim ili ne branim Maju. Ja želim samo pravdu za porodicu Kazimirović, ali isto tako i pravdu za one koji su počinili ovo krivično delo, da po zakonu budu osuđeni. A da bi neko bio osuđen po zakonu, za taj isti zakon potrebni su čvrsti dokazi. Ja verujem da je Maja nevina što se ovog slučaja tiče, jer ona je osuđena prvenstveno na osnovu ovih opušaka i zbog toga što nije imala alibi za 9. avgust. A istražni organi, radeći ovaj uviđaj, kada su izašli na lice mesta, jasno su rekli da od trenutka pronalaska mrtvih tela smrt je nastupila najmanje 14 časova, a najviše 24 časa. I to ovo ubistvo smešta u vremenski okvir od 14 časova do ponoći za dan 8. avgust 2019. godine, kada je Maja za taj period imala siguran i ispravni alibi, jer je u tom periodu upravo služila svoje goste u kući svojih roditelja, koji su tog dana slavili krsnu slavu. I ja ne mogu da zamislim da jedna mlada žena koja živi na selu u zemlji Srbiji služi svoje rođake na krsnoj slavi, a onda im kaže, izvinite, idem nešto da završim. I ode da bi se našla sa svojim navodnim ljubavnikom, da bi izvršila jedan ovakav nezapamćeni zločin. I da se posle toga mirno vrati u kuću svojih roditelja i nastavi da služi sarmu.
Molim vas, ovaka priča ne pije vodu. Što se tiče Davora Pernića, visinu njegove kazne ne bih da komentarišem. Hteo bih samo da kažem da ovo nije prvi slučaj koji je Davor uradio, a da je vezano za upotrebu oružja. On je kao vrlo mlad, sa nepunih 19 godina, izvršio krivično delo pravog banditizma, oružanog razbojništva i on je za ovo delo trebao da dobije najmanje 3 godine zatvora. Zašto nije on nikada osuđen, ja to ne znam. Takođe, mnogo godina kasnije, upotrebio je isti ovaj škorpion tako što je jednom mladiću ispalio metak u nogu. Zašto i ovog puta nije odgovarao, to je greška Majina i njenog poznanika kome je tada prodala automobil. Takođe, on je oružjem više puta pretio i Maji, a i Majinim roditeljima, da će navodno pobiti njihovu porodicu ako Maja ne bude bila s njim. Zašto oni to nisu prijavili, ja ih zbog toga najviše osuđujem. Ako ništa drugo, bar porodica Kazimirovića bi bila sada živa. I što se tiče samog Davora, dodao bih još i to, da je njemu korišćenje oružja i razbojnička delatnost sasvim poznata i nema njega ko šta da ubeđuje. U smislu, ljubim te, puno te volim, ajde ubi Kazimirovića. Mislim, priča za malu decu. Jer ako neko veruje u ovakve budalaštine i pričice, onda je on izmanipulisan od strane jednog psihopate. I mislim da iskusni profesionalci u sudstvu ne bi smeli da dozvole sebi takve stvari. I moj savjet za sve vas je, molim vas, kada palite cigaretu, obavezno vodite računa šta ćete sa svojim opušcima. Jer upravo tu gde možda zaljubljeni prolazite u ovom trenutku, možda je neko pre godinu dana ubijen i možda će se vaš opušak pronaći na tom mestu i ko zna iz kog razloga, baš u onom trenutku kada se radi neka rekonstrukcija. I možda ćete odgovarati i pred sudom i biti osuđeni na 40 godina. Jer možda ste upravo godinu dana pre toga bili na nekoj slavi, možda i na svojoj, ali slavlje više nije alibi. I zato vodite računa gde bacate svoje opuške. Moj savjet je, nemojte da ih uopšte bacate. Ova emisija je edukativnog karaktera i nema za cilj vređanje bilo koga po verskoj i rasnoj osnovi. Autori zadržavaju pravo da postupaju u skladu sa članom 82 iz Zakona o javnom informisanju i medijima. Svi osumnjičeni imaju pravo na prezumpciju nevinosti dok se ne dokaže njihova krivica pred zakonom.